Dobar dan, poštovani gledaoci. Dobrodošli u emisiju Priča se. Današnjeg gosta mislim da ne treba posebno da vam najavljujem. To je gospodin Bogdan Obradović. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Mislim da i oni koji prate tenis, a i oni koji ne, pamte da ste 2010. bili na čelu reprezentacije koja je osvojila Davis Cup. Ako nisu gledali teniske mečeve, onda su sigurno gledali vaše šišanje. Da. Jedino što mogu da kažem, nekako nisam ja bio na čelu reprezentacije. Reprezentacija meni je bila na leđima. Tako da to pamtim kao jedan ogroman rad i trud i sve to što se dešavalo. U svakom slučaju, svi smo nekako imali sreće da se okupimo u pravom trenutku na pravom mestu. A šta je bilo sa šišanjem? Da podsjetimo gledalce. Pa to je čuvena priča, da. Mislim, Viktorova ideja. To je Viktor smislio. On je i 2013. kad smo igrali ono finale protiv Čeha, tri godine nakon, smislio da ako osvojimo, da skačemo iz padobrana. Tako da, eto, od ćelavih padobranaca, svašta je moglo da nam zadesi. Sad vidjet ćemo. Sad je Viktor ponovo selektor, sad je on selektor, nije više Zimonjić, tako da vidjet ćemo ako da Bog osvoje, šta će sledeće da smisli. Nekako, baš kad ste ispomenuli, to na prošle godine je bilo skoro u svim društvenim medijima, a naravno i na televiziji i u štampi, da je bilo velike buke oko izbora novog selektora. Ajde, vaš komentar o tome. Pa dobro, dobro je rekao Viktor, nećemo da iznosimo prljave stvari iz slučionice. Tako da to je ono, naravno, u šali rekao. U svakom slučaju, nema tu nešto mnogo... Pa nisu bile neke prljave stvari. Ne, ne, naravno. Nema tu nikakvih velikih drama. Mislim, jednostavno, po tom nekom, da kažem, našem statutu Teniskog saveza na 4 godine može da se menja selektor. To je to. Pre toga ste nije to govorili. Ja sam bio nekih 10-11 godine zato što smo tako to sve zaleteli. Ja čak nisam znao da je bio moj reizbor. Znači, meni to tada niko nije obavestio, niti bilo ko razmišljao o nekom drugom rešenju. Smo mi to, da kažem, nastavili s tim kontinuitetom da jurimo te rezultate, tako da o tome nismo ne pričali. Pa verovatno s te strane ni javnost nije znala da se u stvari selektor menja na svake 4 godine, to jest bude taj reizbor. Ali u svakom slučaju Nenad je odradio super posao, odlično je sve to bilo i osvojili su i taj ATP kup i sjajno su igrali i ostali u svetskoj grupi u Davis kupu, tako da se strane radio dobar posao i nakon toga su se momci dogovorili da dođe još do nekih izmena i Novak je želeo to malo neko osveženje i sve to što se desilo. Viktor je sve to i prihvatio, on sad ima želju i kad završi karijeru da se, da kažem, da nastavi da se bavi tim trenerskim pozivom, što je super za tenis i za naš srpski sport generalno, da nam takvi ljudi ostanu. Koliko ste vi imali godina kad ste postali na čelu reprezentacije? Da, to je ono sad, da kao imao sam tačno, laboratorijući, imao sam tačno 40. Da, to je bilo 2006. Ja sam 66. Znači to je 40 godina, tako da eto, to je to. A Viktor? Pa dobro, Viktor je daleko mlađi, da. Mislim, ono, 6-7 godina mlađi koliko Viktor ima. Tako da, Viktor je 86. godište. Tako da, eto, sad ne računamo koliko on ima godina trenutno. U svakom slučaju, Viktor mislim da apsolutno je spreman za to, zaslužujem. On je jako, mi je drag i kao osoba, zna puno o tenisu, bio 12. na svetu, osvojio Davis Cup, napravio ozbiljne rezultate u svojoj karijeri. Ima dobar odnos sa drugim. Ima dobar odnos sa ekipom, sa svim igračima, naročito sa Novakom i to će biti vrlo interesantno vidjeti njih dvojicu. Doduše, Viktor se tu u velikom delu te priče i uključivo i ranije, kad je Ziki bio selektor, Viktor je tu igrao, pa je, da kažem, neki način savjetovao Novaka, Novak su bili u dobrom odnosu i jedan drugog savjetovali i kad sam ja vodio Davis Cup, tako da s te strane nema tu nikakvih problema. Ljudi to malo drugačije gledaju. Davis Cup je vrlo tu specifičan, s druge strane mi se tu nekako i puno natreniramo godinama. Znači nije Davis Cup posledica tu nekog izbora, nečega, nekih tu, ne znam već kakvih ređenja stvari, nego mi smo godinama trenirali. Ja sam godinama radio sa Zimnićem, godinama sa Jankom, godinama sa Novakom i tako dalje i sve to je bio neki logičan sled stvari i onda naravno i Viktor je tu bio godinama sa nama i samo taj kontinuitet nastavlja. Sa čije, koja uloga, to je nama totalno nevažno i nebitno. Bitno je da osvoje. Tako je, bitno je da je tenis tu i dalje, mislim, u 56 igrača koji je sa Đera Laslo, znači mi imamo petoricu Srba, ajde kažemo uslovno rečeno, 50 na svetu, petorica Srba, ja ne znam da su ljudi svesni toga, ali to je
To je ludački dobar rezultat, to je nešto neverovatno da opšte nacija od ispod 10 miliona stanovnika da imate petoricu u tenisu. To vam je isto kao da ste, recimo, evo sad u ovom trenutku da smo mi naučno vele sile, da smo mi prvi 5 meseci pre svih izbacili vakcinu. Sad možda mislite koliko je to jaka nauka, država, sve ostalo. To smo mi jednostavno uradili uradili u tenisu. Pa nekako ste nas i navikli na te uspehe i onda ljudi to ne shvataju. Pa dobro, da. Mi shvatamo i ljude s te strane. Nismo mi nešto mnogo ni poguđeni nekim ni komentarima, nečim. Jednostavno, naši ljudi su takvi, mi smo navikli na nas same, tako da nama je sve to normalno. I mi se ophodimo prema drugim sportovima tako kako se prema nama ophode, ono u smislu ako ne osvojiš svi ono kao kako nisi bre najbolji na svetu. Nama je to nekako normalno. Ja kad vidim da naša fudbalska reprezentacija izgubi, ja 3 dana ne mogu da spavam, mislim, u smislu koliko verujem da oni mogu da budu najbolji na svetu. I isto tako košarkaška, i odbojkaška, i rukometna, i vaterpolo, i atletičari, i svi ostali sportovi. To je nama normalno i mi smo takvi i takvi treba i da ostanemo. Jel imate neke informacije, kažu organizatori, da će Davis Cup ove godine da se održi krajem novembra do početka decembra, tačnije valjda od 25. novembra do 5. decembra. Pa da, on ostaje dalje to u Španiji. U Madridu i kao još 2 evropska grada. Je li imate neke informacije? Pa vidjet ćemo, to je sad sve ono u priči, tako da rano je za razgovor priče o tome. Ćemo vidjeti, zato što, evo vidimo sad i sa olimpijskim igrama, šta u stvari znači to sve neka reorganizacija svega i svačega, ti na kraju nemate pravo da tu pustite publiku. Mislim, hoću da kažem da dok se ova pandemija ne bude završila kako treba, dok većina stanovništva planete ne bude vakcinisano, zaštićeno i tako dalje, vi ne možete ništa da uradite. A bez publike nemoguće uopšte da opstane, niti ima bilo kakav smisao vrhunski sport. Hoćete ići u Tokiju? Pa, ja ću biti jako blizu, mislim, u Šangaju, to je ono što kaže odmah preko puta, tako da možda i skoknem, vidit ću. Ja sam da nedavno bio i po predstavnik olimpijskog komiteta, jeli, ove našeg srpskog, tako da eto, a sad sam tu i sa Kinezima, pa vidit ćemo, možda i uspem na neki način da eto, malo obiđem naše tamo, da ih iznenadim. Da ih malo bodrite. Vidit ćemo, da, zašto da ne. Mislim, vidit ćemo sve što se tu dešavati. Pa to je baš ovako za Novaka Đokovića. Mislim da bi bila podrška velika. Pa dobro, da. Mi inače kad se okupimo nekako uvek napravimo dobru atmosferu. To uopšte nema diskusije. Ali u svakom slučaju da vidimo. Možda kako bi se reklo banem. Dobro, javite nam. Da. Priča sa, već ste ih spomenuli, Kina, Šangaj. Vi već više od decenije imate svoju akademiju. Tako je, da. Ovde u Beogradu. Trenirate decu školskog i predškolskog uzrasta, a sada ćete probati to i u Kini. Da. Jeste dobra priča? Pa da. Zapravo ja već 2 godine radim sa Kinezima. Sad sam pre par meseci potpisao, početkom godine potpisao taj veliki ugovor sa Kinezima. Ja ću raditi selekciju njihove najbolje, najtalentovanije dece i njihovih trenera. Napravit ću taj jedan sistem naš, srpski sistem rada u Šangaju prvo, pa kasnije po celoj Kini, gde ćemo pokušati Kinezima da pomognemo da oni naprave teniski rezultat kakav smo napravili mi. Ja mislim da to je jedna od retkih stvari koje Kinezima fali, a to je da u nekim sportovima, vrhunskim sportovima, ono što oni hoće, koliko su moćna nacija i koliko rade na sebi, i oni sad u ovom trenutku pokazuju da su zaista jedna od vodećih, možda čak i u ovom trenutku vodeća nacija u svetu, oni žele da takav rezultat napravi u tenisu. Imaju talentovno. Mislim da su sad i spremni da odvoje značajna sredstva za sve to. Pa da, pa ja mislim da to jeste ta neka naša, ona čuvena komunistička floskula sa time, to mi se dopada ta ova rečenica, značajna sredstva. Ja mislim da ta sredstva kod njih apsolutno su nevažne, nebitne, u smislu da ih imaju toliko da... Ja radim sa klincima od 9, 10, 11 godina na stadionu Čižong, gde se održava ova master serije turnir. To je stadion koji vredi nekoliko milijardi eura, znači jedan ogroman kompleks, sve kad su oni spremni takav stadion, meni ne daju na korišćenje, radim sa dečicom, onda možda zamislite šta je sve ostalo za njih. Znači oni su već odvojili neku decu i onda vi sad treba da uradite izbor te dece. Dece tamo već postoje u stotinama hiljada, da ne kažem milionima, znači ogroman broj dece igra tenis u Kini, neki podaci, jako je teško do toga doći uopšte. Prvo što se to očuva kao tajna, s druge strane mi ni ne znamo ni koliko imamo stanovnika u Kini. Mi pretpostavljamo da ih ima
1,4 milijarde, ko zna, možda ih ima i više. Prema tome, da li je to uopšte bitno i važno? Ima ih mnogo, stotine hiljade i miliona dece igraju tenis. Ja sad treba da uradim selekciju te dece, već ih imam dosta u Šangaju. Šangaj je podeljen u dva dela, tako da u oba ta dela postoje treneri koji su tu nadležni i odgovorni za tu decu, koja se tu u nekom sistemu njihovog takmičenja međusobno takmiče, ali mi čak nemamo ni podatke o tome ko tu je najbolji među njime, ali oni ne mogu da stignu da međusobno igraju jedni sa drugima ili jedni protiv drugih, ni u Šangaju, a kamoli u čitavoj Kini gde imate, da kažem, milione dece koji igraju tenis. Tako da, koji ću ja matematički algoritam upotrebiti da uopšte selektiram svu tu decu i da nađemo ti, ajde, da kažem, 12 devojčica, 12 dečaka, koji će krenuti s tim jednim pilot projektom, ajde, da kažem, pa da ih dovedemo ovde u Beograd, da treniraju kod mene u mojoj akademiji, da igraju naše lokalne turnire i da igraju te turnire po Evropi. To je nešto što smo mi, ne samo ovdje u Srbiji, nego čitava Evropa, što već zadnje dve decenije radimo sa našim juniorima, klincima. Tako da ja ću dovući Kineze ovdje i oni će biti, nazovi, mali Evropljani, igraće sve te turnire i onda ćemo vidjeti kako će se oni razvijati. Imaju talenat kao i naša deca, vrlo su vešti, svi pametni, moderni. Oni žive u jednom sasvim drugom svetu. Znači, Kina, Šangaj, neko ko nije bio samo pre 10 godina, ne bi tamo ništa mogao da prepozna, a kamoli ovo što se sad dešava i kako oni idu napred, kako se razvijaju. I tako se razvije njihova nacija. Oni su još užasno moderni sada. Kinezi su nekad za nas predstavljali nešto što je bilo ono prilike. Nemaju najlon čarape, a mislim, sada su oni najveći proizvođači sve opreme i svega što može da zamislite u svetu. Ogromna količina izgradnje svega i svačega, industrija koja je galopirajući ide ka napred. Stvarno je sve užasno moderno. Njihov um se promenio, njihova deca, porodice su daleko modernije i sa te strane oni žele svoju naciju i sebe da promovišu i da naprave neki ozbiljan rezultat u tenisu. Zato su i mene i angažovali i sad ćemo vidjeti kako će to uspjeti da uradi. Nekako mi je interesantna ta priča, rekao da imate već više od jedne decenije svoju akademiju, a znamo svi da ste trenirali, pa ne znam koga niste trenirali, od Novaka Đokovića, Zimonjića i malo pre ste i vi rekli. Interesuje me, da li se sad nešto promenilo u odgoju dece u tom, da li je to sad nekako više radite na kondiciji, da li na tehnici, da li su deca ova sad ambicioznija u odnosu na tu, eto, generaciju Novaka, Zimonjića, Tipsarevića? Da li su roditelji ambiciozniji? Kako vam se čini? Mora da ste napravili neku paralelu? Ja mislim da i kod nas, a evo i u Kini, ti roditelji, praktično ništa se tu ne menja. Roditelji su roditelji, deca su deca. Tako da kažem, s te strane, taj ambijent i sve to kako mi treniramo, radimo i što radimo sa njima, negde se menja. Ta tehnologija treninga, mislim da je sve naprednija, da je sve bolja. I to je dobro, dosta nam tu i nauka pomaže, dosta nam i tehnologija pomaže sa te strane da možemo raznorazne stvari da snimimo, da vidimo. Nauka se tu dosta uključila da mi kao treneri možemo da dobijemo dosta podataka. Ipak, jedna stvar je tu sigurna, mi jesmo presudni za igrače, a s druge strane u velikom delu te priče treneri jesu zanatlije. Vi kad ste zanatlija, vi možete nešto pojedinačno dobro da napravite, ali da bi sistem mogao dobro funkcioniše, vi morate da imate veliki, da kažem, veliku populaciju igrača i svega, znači morate da ih imate puno, da bi oni međusobno mogli da se takmiče, da bi se oni na kraju izbrusili. Tako da hoću da kažem da zaista nije lako sve to moderno uklopiti, sa druge strane imate i pritiske i zahteve u smislu da je to i ti neki, ajde kažem, i menadžeri i novac i sve ostalo se spustilo dosta nisko. Što znači, menadžeri u prvom trenutku jesu sami roditelji. Oni menadžerišu decom u smislu da oni plaćaju te skupe treninge, putovanja, turnire i tako dalje. Kad deca već 10 godina naprave neke rezultate, već imate kompanije koje se tu uključuju, koje tu potpisuju ugovore sa roditeljima, naravno decom, za rekete, opremu, sve i svašta, pa sad se tu pojavljuju i teniske akademije koje finansiraju, pomažu, daju, traže i tako dalje, i tako dalje. Tako da, o svemu tome vlada poprilična gungula.
E sad, sve to negde, ja mislim, u stvaranju nekog novog sveta. Ovo što ja pamtim pre 20 godina, kad je Novak startovao, kad je bio klinac i ovo sad što se dešava, recimo kod mene, evo, zadnjih 9 godina ja sam radio sa Hamadom Međedovićem, koji je u prvih 5 juniora sveta, sad, znači, on je sad ta next generation, kako je zovu, srpskog i svetskog tenisa. Radio sam sve te stvari isto kao i sa Novakom, ali ono što ja sad primećujem, svi ti neki uticaji na Hamada su ono drugačije, u smislu da naravno da će sljedeće generacije više da trpe pritiska iz razloga što će svi Hamada sad recimo gledati kroz Novakov rezultat, prilike kako ti sad, eto, tu si sad u vrhu, daj sad ti da budeš to što je Novak, ili da li ti može da budeš kao Novak, koje će njima pitanje se postavlja u medijima, u njegovim intervjuima, svemu, naravno, da li može da uradiš što je Novak, mislim. A sad Novak je uradio najviše svih vremena, mislim, on je uradio nešto što niko do sada nije uradio. A osim Hamada, imamo još nekog? Pa ima još dosta klinaca. Hamad je već stigao ono do 18 godina, mislim, u smislu da je ove godine sad izlazi iz juniorskog dela, gde ga ja sada pominjem. Ja ga čak i zadnjih par sezona nisam ni želeo pominjati iz prostog razloga da se ti nosići ne podignu gore i tako dalje ne bude. Imamo ovih klinaca manjih isto, ali ih neću isto tako kao što nisam ni Hamada, neću ih nigde pomenem, tako da radi se zaista vredno. Imamo mi dosta, da kažem, klubova, akademije po Srbiji i momci koji zaista dobro rade. Trpimo mi ono što trpi inače generalno i naša država, da kažem, a to je da nam dosta tih mladih ljudi, kvalitetnih, ambicioznih i odlaze u inostranstvo. To je jedan proces koji vi ne možete da zaustavite nikako, jednostavno ljudi žele da vide nešto drugo, žele da žive negdje u inostranstvu, da probaju negdje da dođu za Ameriku, Australiju, za Nemačku, za, eto kao i ja, za Kinu i tako dalje, znači to je jedan proces koji je priroda i normalan. Sada se treba organizovati tako da mi ne izgubimo te konce i da na prvom mestu naš teniski savez poveže sve te stvari da ti momke koji rade i napolju ih opet imamo na neki način da ih koristimo i za našu decu. Što znači da oni ako treniraju negde, a mi imamo neku talentovanu decu, odu za Nemačku, da mi te naše trenere odmah nazovemo, kažemo, organizujte nam tamo i treninge, i smešta i sve ostalo i tako dalje i da vidimo da naši igrači igraju s njihovim najboljima i te neke raznorazne, da kažem, tehničke stvari tipa tih wild karti koje treba da dobijete za igrače ili imate žreba recimo 32 ili 48 ili 64, kad se taj žreb napuni, onda jednostavno vi imate vrlo mali broj igrača koji može da igrate bolje turnir. Ako su generacije 10, da vi samo u Srbiji imate 10-15 dobrih klinaca i krenu da igraju po Evropi, oni ne mogu da upadnu u te turnire. Znači, trebaju vam ti wild karti. To menadžerisanje i ta cela priča, to je negde, mislim, da je nešto gde dosta falimo. Novak se sad tu ozbiljno uključio ili je vratio taj ATP turnir u Beograd. Ali nekako Novak i trpi udarce. Baš velike udarce trpi. Pa, slažem se. Mislim, mi jesmo ti neki... Da li je zbog toga što on traži neke nove zahteve, što on postavlja neke nove... Novak ima nešto, to je ono, prilike, sve kako ja to gledam. Ja sam neko ko sam onaj unutar jedne priče koja se zove Svetionik. Vi ste na jednoj litici gde dajete svim tim brodovima i svima taj čuveni signal, jel i ti, da obavestite sve da se ne nasuču na obalu. Da kažete, obala je ovde, more je tamo. Novak je svetionik svetskog tenisa, ne samo srpskog tenisa i sa te strane njega kad ste na ivici kopna i mora, šibaju vas vetrovi, udaraju vojske, svašta tu prolaze i tako dalje, tako da sve to vi morate doživiti. Ja njega apsolutno razumem i u nekoj meri to jeste i dosta, da kažem, preterano od strane naročito zapada, koji Novaka na taj jedan volšeban, pokvareni način kako već napadaju stalno i pokušavaju na neki način da taj naš svetionik malo oslabe, ali oni ne shvataju da Novak je toliko čvrst i jak i toliko je odlučan i on sam je nastao u takvom ambijentu koji praktično i njima smeta. Oni sada doživljavaju ono što smo mi nekada doživljavali, a to je da imaš svu moć ovog sveta, imaš velike turnire, imaš novac, moćne sponzore, a ti nemaš onu završnu priču koju se zove, jel imaš ti najboljeg na svetu, mi nemamo rezultat. Možda zamisliti sada naciju koja je Amerika, imaš brdo igrača, recimo izbrojiš sada od svih, oni zadnjih 20 godina praktično u tenisu nisu radili ništa. Imaju Serenu Williams, u ženskom tenisu, u muškom ne postoje. Tako da njih to s jedne strane mnogo i boli. Mediji pokušavaju da pomognu tim državama, jel ti da na neki način videju rane, pa eto, tako da napadajući Novaka misle da će da
stvore neki bolji prostor svojim igračima, pa će Novak oslabiti, pa će neko drugi da zajaši tu poziciju broj 1. Ali pozicija broj 1 je divlji konj. Njega treba znati jahati, on te baca stalno sa leđa, on je tu i vi mora da budete vešt jahač. A to je nešto gde očigledno da se... Pa jeste, Novak se tu dobro snalaze, ja opet kažem, šibaju ga vetrovi sve, otimaju se taj kon se đelita, ali... Vi kažete Svetljanika, švajcarski jedan ugledni časopis kažu da je Novak ko džak peska, udaraju ga sa svih strana, kogod stigne. To je. Da li bi bilo nešto drugačije da je Novak, na primjer, prihvatio državljanstvo Grka, Nemaca? Ja ne znam, ja sam dugi niz godina, ja sam od 13. godine Novak bio uključen u njegovu karijeru, radio sa njim i sve to što smo prolazili, ja znam da je Struđan dosta puta tu pominjao raznorazne neke ambasade koje su javljali, ja sam to kasnije čuo da to kao neki su nudili, ja se sećam svega toga, čak i moj drug novinar Višković, Viško se tu isto seća tih nekih detalja, šta se sve tu dešavalo. Smo mi tada i kroz medije sve pokušavali Novaku da pomognemo, da nađemo sponzore i sve ostalo i tako dalje. Tako da znam da je tu svašta bilo. Ali šta ja to mogu da kažem? Šta bi bilo da je bilo? U svakom slučaju, Srđan je uspeo tu da opstane. Ja sam uspeo da nađem te neke menadžere koji su napokon dali novac Srđanu da je mogao da bez problema isfinansira taj završni deo od Novakove 16, 17, 18. godine financije koje su bili potrebni da to sve završi, da se plate turniri, treneri, sve što je trebalo za Novaka, tako da uspeli smo to nekako da prebrodimo. Nešto mnogo detaljno mi o tome nismo ni pričali. Eto, sve u nekom ludilu vidimo u prošlosti da se još nisam ni sabrao tačno šta se dešava. Ja znam ko su ti ljudi koji je sve to uradio. Možda ćemo jednog dana čak i da sednemo za sto pa da pojedinačno datumski nabrojimo sve kako se sve to odmutavalo, šta smo uradili. Kakva su vam predviđanja kako će teći dalje to prvo mesto na tenisu? Ovo Novakovo, da. Da, Novakova karijera. Pa mislim, šta ja mogu da kažem? Mislim, to je ono otprilike... Novak je toliko veličanstven, veliki, ogroman, snažan i jak da Novak si dalje veliki u svom rezultatu. S druge strane, on se bavi pojedinačno svaki dan svime onime, onim rutinama koje treba da uradi neko ko tek dolazi na to mesto. Sakvi menite Novaka i Medvedeva koji sad juri za njim da postane i on broj jedan i tako dalje, a Novak ima istu količinu i možda čak i jači motiv i sve ostale dalje bude na poziciji broj jedan jer se bori za sledeću Grand Slam titul i tako dalje nego što tu ima Medvedev. I ova sva generacija koja ide uz njega prema tome, stvar je samo tu tog unutrašnjeg motiva. Mislim, vrlo teško je vidjeti Novaka da on može neki meč da izgubi ako on to zaista ne želi ili ako se jednostavno ne bori toliko da on je spreman da da 100% od sebe. To Novakovo 100%, njegova želja i motiv kada on to uključi, to izgleda kao je ovo poslednje finale Australijan Opena. Mislim, niko nema nikakve šanse protiv njega. Od svih onih predviđenja, nečega, ja sam čak rekao nekim novinama koji su me zvali, pa eto, kao da nešto predviđenja, sam rekao, ja sam ubeđen da je to 3-0 za Novaka, ali napišite da je 3-1, da ne bude da je sad mi smo neki nadobudni Srbi koji ga je to kao nadobudni, mi sad to pričamo o tome da on bez ikakvih problema. Ali ja nekako nisam uopšte video da u toj jednoj bitci koja je već najavljena, to je finale Australijan Opena protiv Medvedeva, može bilo šta da se desi u takvoj formi kakav je Novak, a pre toga je bio ranjen i sa tim, da kažem, lošim mečem koji je odigrao finale Roland Garrosa, pa onda US Open gde je ona prevara bila velika koja se tu desila i tako dalje. Šta to kad se sve to sabere u Novaku? On ima toliko količine energije u sebi da on taj meč finale nije mogao da izgubi nikako. Mislim, ja sam zato bio ubeđen da će on to da do kraja ispegla tako što je pokazao. Mislim, nadmoćno da Medvedev nikakve šanse nima protiv njega. Turnir ste malo pre spomenuli, u aprilu se dešava u Beogradu. Da, zapravo dva turnira. Prvi će biti Challenger. To je sve u Novakovoj organizaciji i moram da pohvalim naravno i grad Beograd. Prema tome, bez pomoći države, opet to ne možete da uradite. Zaista svaka čast svima. Tako da, kažem, s te strane, Novak je uspeo da dovede taj veliki Challenger, 150.000. To je onaj najveći. S druge strane, te iste nedelje, odmah nakon tog turnira, će se igrati ATP turnir 250 serije, koji je nekada bio kod nas, evo ga sad opet. I eto,
da bude stvar još veća na tom turniru, će učestvovati i Novak Đoković. Tako da je to stvarno fantastično, ne znam što može bolje da bude. Dobro za promociju našeg tenisa, našeg grada, naše države. S druge strane, naši mladi igrači će dobiti šansu baš sa tim wild kartama i ostalim koji će im biti dodeljene, da mogu da se oprobaju sa najboljim u svetu. To je jedno, eto, za to Hamada Međedovića, našeg sjajnog klinca koji je pokazao sve moguće rezultate, dobre juniorske, sada će dobiti šansu i na takvom jednom turniru da pokaže šta zna i ume. Moram da vas pitam ovako sa strane, gledajući za ženski tenis, kao gledaoca onako, kakve su predviđenja, Olga je tu, okej, dobro je, ona je tu sve pokazala, juniorska u konkurenciji, sad treba to da izgura dalje. I sad ono što, kako vam kažem, mislim, nekako je meni u ženskom tenisu sve je nekako ostavljeno na drugom mestu. Ženski tenis je nekako ono, ja ne znam kako to da nazovem, a da me ono krivo ne shvati ili da ne budem, ne znam ja već kako, optužen za bilo šta, ali kao da se neki ono, svi ljudi koji se vrte u ženskom tenisu, kao da su nekako oni drugopozivci. Znači, ja govorim o tome da oni nikako da se organizuju i da ozbiljno shvate da ono što smo mi radili u muškom tenisu, čitavu tu organizaciju i sve što se tu dešava, da isto tako, ne da se iskopira, ali mora da se uradi ta atmosfera da se napravi u ženskom tenisu. Njima nekako uvek dolazi nešto što se u muškom tenisu umorilo ili nešto što se tu nije pokazalo kao dobro, a oni se tu bave ženskim tenisom. Znači, ja i dalje nikako da vidim te spojeve nekoga kakva je Olga i timove, ekipe, onih ozbiljnih koji znaju, koji umeju i da nju izguraju tamo gde treba da izguraju. Sa ženama je užasno komplikovano raditi iz prostog razloga, jer definitivno žene jesu bića sa druge planete u smislu da za nas muškarce one jednostavno drugačije reaguju na sve. Ja da sam vodio Facebook reprezentaciju, verovatno bih bio u hiljadama problema koje ne znam kako da rešim ili jednostavno drugačije. Ja u mojoj kući imam muško dete, imam žensko dete. Hoću da vam kažem, moj odnos prema mom sinu, moj ćerci je apsolutno drugačiji. I meni kao roditelju je trebalo da se svemu tome prilagođava. Samo da zamislite u tom jednom komplikovanom sistemu sporta i svega koliko je to teško. Kada budemo rešili tu jednačinu, taj problem, onda ćemo rešiti ono što su recimo radili u odbojci. Vi u odbojci kod nas imate sjajne ekipe, ljudi u Odbojkaški savez je sjajno radio to i u ženskoj odbojci, možda u ovom trenutku su oni čak i ispred muške odbojke, hoću da vam kažem da nekako je sve sjajno urađeno od sistema koji se zove takmičenje, liga, čuda, sve, tako nešto treba da uradimo u ženskom tenisu kod nas i govorim generalno i za svetski tenis. A kad se pogleda stabilnost muškog tenisa, vi u zadnje 20 godine imate trojicu dominirajućih igrača u ženskom tenisu, to se menjalo, oscilovalo toliko puta da koliko možemo da ih nabrojimo da su dolazili na tu poziciju. Serena je tu bila neka, ali ona se tu dosta puta gubila, ima je, nema je i tako dalje. Svoje ostale su se tu menjale. Kad pogledate prvih 20 igračica sveta, to se menjalo kao oluja. To je strašno što se tu sve dešavalo. Tako da hoću da kažem s te strane, kad budemo napravili taj sistem, kad se sve to bude malo uozbiljilo, onda ćemo imati i taj stabilan ženski tenis. A Olga očigledno da trpi to sve. Ona se kod mene par puta pojavila u akademiji, trenirala i tako dalje. I ja to po i njenom stavu, odnosu prema treningu i svemu vidim da ona to želi, ali morate da imate ljude oko sebe koji će vam u svemu tome pomoći. Taj zanat je užasno komplikovan, nije lak i dugo traje i imate ogromnu konkurenciju. Prema tome imate sve one parametre koje kad uključite morate vrlo ozbiljno da budete da bi se taj rezultat tu napravio. Hvala vam mnogo što ste bili u emisiji Priča se. Želim vam srećan put. Lepo se tamo snađite. Obećajte da ćete slikati ili eventualno nešto snimiti pa nam poslati. Da, ekskluzivno. Obećam. Prikažemo na televiziji Korene. Svako dobro i srećan put ponovo. Hvala lepše. Poštovani gledalci, bila je to još jedna emisija Priča se. Vidimo se. Prijetno.